da nekim ljudima uspeh u jednom zanimanju nije dovoljan, dokaz je moj sledeći gost. On je doktor ekonomskih nauka, univerzitetski nastavnik, food bloger i pisac. Kako to sve postiže, otkriće nam sam moj gost je Veljko Mijušković. Veljko, dobro jutro. Dogovorili smo se na ti i dobro mi došao. Kako sve postižeš? Hvala Danilo na pozivu. Pa, mislim da je dobra organizacija ili dobra logistika, budući da je to nešto čime se ja primarno bavim u okviru mog univerzitetskog poziva, ključ za rešenje takvih stvari. Da li vas angažuju i privatno? Imamo nekih problema sa logistikom, pa da... Možemo da se dogovorimo, nije nikakav problem. Sve logistika. Roman, pre nego đavo dođe po svoje, ste posvetili svima onima koji veruju da izlet u nepoznato ne mora nužno da bude i neprijatno iskustvo, već pre nezaboravna avantura. I sad kada pobrojimo sve ovo što radite, čini mi se da to i tekako iz ličnog iskustva. Pa, u principu, kada sam završavao roman, tad je došla i posveta i onda je bila ideja kako to da bude postavljeno. I u suštini, ja jesam pošao od ideje da prvi put sam tada pisao roman, sad već pišem drugi. I za mene to jeste bilo novo iskustvo. Obično, kad su nove stvari u pitanju, to može da bude stresno. Meni nije. Meni je bilo posebno zadovoljstvo i dalo mi je negde snagu da nastavim, istrajem. I zato je takva poruka za sve one koji bi možda sutra hteli nešto da objavim. I sad, da li je tačno da ste inspiraciju, hajde, za ovaj krimi thriller dobili gledajući jednu seriju tokom Božićnog praznika? Pa da, jedna scena iz te serije mi u stvari bila asocijacija, međutim, posle neka ideja kako će se dalje roman razvijati je potekla u moje glavi. Kao i sad sa drugom knjigom koju pišem, uvek znam... Je li isto krimi thriller? Isto krimi thriller, nema odstupa. Zašto taj žanr? Pa čini mi se da je s jedne strane to popularno, a s druge strane je to nešto što ja volim i da čitam i da gledam i u principu prosto me zanima na neki način, jer ima dosta elemenata ljudske psihologije. Tako da, pokrivajući neke različite stvari, neke različite sekvence, možemo da dosta saznamo. Iz tog razloga mi se dopada. Šta kažu, da to sad ako slušam, ljudi iz vašeg okruženja? Nabrojao sam sve. Doktor ekonomskih nauka, univerzitetski profesor, food blogger i dođe onda Veljko i kaže svojim prijateljima, najbližima, kaže, ej ljudi, objavljam novi roman ovaj za 10 dana. Pa u principu znali su i malo ranije. Pa dobro, kad to je dobro, ali kad ste krenuli da pišete, kad su shvatili da ste ozbiljni u tome. Reakcije su bile različite. Znači, u principu, prvo je bilo kao pa... Dobro, ok, kako to ima veze sa time čime se ti suštinski baviš, to je bila prva stvar. Pa sam onda govorio, pa i nema nikakve veze, to je neka moja inspiracija, zadovoljstvo. I nisu baš ni verovali. Međutim, kad sam ja krenuo da pišem i kad sam počeo i da čitam, pošto je bilo dosta mojih prijatelja u okruženju kojima sam čitao, onda su videli da to i tekako ide ozbiljno. I kad se već privodilo kraju, onda su znali. I bilo mi jako drago, bliski prijatelji koji su čitali roman zajedno sa mnom, bili su ubeđeni da je dobra stvar u pitanju i to mi je negdje dalo podsticaj da ubrzamo ceo proces. I sad kaže, korupcija cveta, akademska zajednica posrće, političke strukture divljaju, beogradski asfalt je vreo. Pohlepa ne jenjava, strasti bukte, sueta proždira. I ovo su reči koje pisuju atmosferu u kojoj se odvija vaš roman, čija je radnja, da napomenem, smeštena 90. godina prošlog veka, 90. Ali čini se da nismo nešto mnogo odmakli ako samo ovaj opis iskoristimo. Taj mali opis, odnosno siže koji ste dali, je dala moja draga urednica Vesna Smiljanić-Rangelov, koja je moja desna ruka u ovom procesu i u izdavaštvu i posle toga u promociji. Što se tiče samih, ajde da kažemo, premisa koje su postavljene, one su bezvremenske. Znači, kao kad gledate bilo kog autora iz neke druge oblasti, danas čitate Nušićeva dela, ona su više nego aktuelna. Pa tako i ovo. Ideja jeste da se da samo neki, u ovom slučaju neki istorijski osvrt, odnosno okvir koji bi postavio radnju stvari, a onda se dalje stvari razvijaju. Tako da može da se primeni u bilo kom vremenskom momentu. Nije ograničen. Dosta o romanu, kome treba štivo za čitanje. Veljko Mijušković pre nego đavo dođe po svoje, ko voli posebno krimi i trilere, nego... mius.co, food blog. Ulazim ja na profil i urednica moja, našeg sagovornika i tu saznajemo da ste vi odličan food bloger i da to sjajno radite. Kako sad to? Otkud to? Pa, Danilo, čini mi se da svi ti talenti, ajde, koji negde čuče u osobi, uvek je samo pitanje šta će da bude trigger, odnosno okidač i kada će to da krene da se razvija. Kao i ovo pisanje,
tako i priča oko fudbala kreće iz mojih merila negde relativno kasno, posle 30-ih, jer ja negde do 31. godine ja ni kafu nisam znao da skuvam. Ni kafu. E onda sad, usled različitih okolnosti i nekih interesovanja koje su se javili, krenem ja tako mic, pa sam i onda slikao hranu. I onda su mi ljudi rekli, pa čekaj, ovo bi moglo da ide i na neki blog. Odlično izgleda, Veljko. Pa, eto, ajde, drago mi je da je stao tako. Zato što zaista nije sad kao samo slikam jelovo, treba i da pripremite i da se to snimi i sve. Pa tu je više ono nekih praktičnih komponenti, u smislu, kad već jedete, morate i da napravite, pa hajde onda. Zato ono, nema besplatne večere. Hajde, to je osnovni ekonomski princip. Ali, nađe se vremena. Evo, moram reći da što se tiče, ne znam sad, nekih stvari poslednjih koje su rađene, evo, sinoć su rađene i moram da iskoristim priliku, Danilo, ja sam doneo rukotvorine od sinoć, pa ćete se vi poslužiti u nekom momentu. Boga mi, taj moment je došao sad. Šta je ovo, da vidimo sad. To su pletenice sa već uskršnjim jajima, tako da simbolično pred praznike. Pletenica miriše kao... Pa sveža, sinoć pravljena, tako da... Pa dobro, sad ova jaja moram zapravo čuvam do Uskrsa. To se čuva za Uskrs, tako da... Ja, sad mi tako jedno kuvano jaje leglo, ali hajde, neću da ne grešim dušu. Ali je žuta, znači... Sjaji se onako kako treba, tako da... Hvala, najljepše, jedva čekamo da... Mogli bi jednomesečno da se družimo, kad uveče kuvate, uveče kod nas. Ja sam za, apsolutno, tako da, eto, hvala vam puno. Hvala vam što ste bili moji gosti, što ste prvi put gostovali u Pokreni se. Još jednom, pre nego Đavo dođe po svoje, krimi i thriller, a Boga mi uskoro čini mi se onda po ovome što pričate i novi roman. Kuvar između pre toga. Znači, pošto upravo... Da, ovo sam veliko stvarno pretirivanje. Nije pretirivanje, šalo na stranu, upravo zbog Miuško ili Miusko. Imamo ideju da finalizujemo Kuvar. Ja se nadam da će to biti kroz koji mesec. Trebalo bi također da bude u izdanju Službenog glasnika. Intenzivno se radi na tome. Neka radna verzija naslova je Miuško ukus i slasna avantura kroz četiri godišnja doba. To je povodom da sledeće razine. To će biti, naravno. Tako da, eto, do tada uživajte u čitanju i u pletenicama. U pletenicama, hvala. Najlepše.